dolazi prabaka. Gde si pošao, mališa? Vrlo dobro miriše. A sada sledeći sastojci. Mislim da smo to mi. U pomoć! Bezimos! Ne! Gde ste pošli? Još nisam završila sa vama na pitak. Vratite se nazad! Gde li su otišli? Ti, reci mi, gde su otišli tvoji prijatelji? Ja ne znam. Hej! Vežbanje je dobro, bako. Stvarno nam odlično ide. Bako, molim te, sakri nas. Od koga bežite? Pobegli smo od prabake. Ne. U pomoć. Tišina, molim vas. Šta je ovo? Mislim, moraš da budeš tih u biblioteci. Bako, zašto se kriješ tamo? Krijemo se od prabake. Šta? Da li je prabaka ovde? I ona je srećna ili je ljuta? Ljuta je, pa zato se i krijemo ovde, tati. Svi brzo u Misifovo zvono! Ali šta oni rade? Bežimo od prabake, Misifu! Traži dušo da vidiš gde su svi. One... Hej, čekaj malo, ja sam ipak stariji od tebe. Hajde, dušice, potraži. Hoće neko čaj ili pecivo možda? Društvo, pustite me unutra. Žao mi je, Misifu, ali ovde više nema mesta ni za kog. Naravno, vi društvo ne znate zašto se krijemo jer se ne viđate sa prabakom, zar ne? Vidite, baka je jako mrzovoljna i kada se naljuti, a to je obično svake 2 sekunde, sva joj se kosa diže i iskrice iz nje i onda su pramenovi kao pirane. Ali nije uvek tako. Može biti super nežna i ljubavna, ali trenutno nije raspoložena i zato je bolje da se sakrijemo od nje. Moram da se sakrijem, brzo. Dobro, pretraži, cutie. Tati, prabaka me jako plaši. Volim i ja tebe. Ne. Pa da vidimo, gde sam ono stala? O, da! Vas dvoje, dođite ovamo odmah! Treba mi samo zmina ljuvačka i krastačin znoj! Tak, sa tim ću onda da upotpunim svoj napitak! To je to! Imam sve što mi je potrebno da završim napitak. Konačno sam ga napravila. Wow! Oh! Oh!
obavezno se pretplatite. Noćne more velikih čarobnjaka. Mjau, mjau. Joj. Ali šta je to bilo? Ha? O. Bolje da pogledam šta se trenutno dešava. Veliki čarobnjače, probudite se. Šta se desilo? Mislim da imaš noćne more i da ne možeš da spavaš, zar ne? Da, tako je. Kada zaspim, sanjam velike monstruozne ribe koje me jure. I ako me uhvate, pretvorit će me u jednu od njih, a to ne želim. Ovo su užasni snovi. Želim da sanjam lepe snove poput moje bake. O, znate, mislim da ćemo da pronađemo neko rešenje. Šta se desilo? Moramo da trčimo brže. Ja ne mogu više. Komarac, dolazi u pomoć. Ne. Lili! Veliki čarobnjače, nemoj da spavaš. Da vidimo. Prava ljubav. Ko bi to želeo? Maslenjina glava. Šta bi to bilo? Da vidimo. Ovo je presmešno, ali ne razumem čemu služi. Slatka mala beba. O! Ovo je baš lepo. Konačno, ono što sam tražio. Napitak slatkih snova. Ha! Sada hajde da te stavimo u tvoj krevet da sanjaš o lepim stvarima. Wow! Tu smo, tanti, požuri! Ne, tanti! Nećete me uhvatiti! La la la, la la la, la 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 la, la la la. Društvo, ćutite, inače ćete probuditi velikog čarobnjaka. Šta nije u redu? Komarče, molim te, osiguraj prozore. A ja ću osigurati vrata. Ali, šta se dešava? Oni su čudovište iz noćnih mora velikog čarobnjaka. Šta si uradio, Misifu? Dao sam mu ovaj napitak. Moramo da ga probudimo, a to može samo poljubac njegove prave ljubavi. Baka! A zašto moram da ga poljubim? Neka ga poljubi Peruno. Ej, ja nisam njegova ljubav, ali možda... Malo maskiran ću poslužiti. Ali bako! U redu, daću mu poljubac da ga probudim, ali samo jedan. Bako, došla si. A šta će se desiti s ovim čudovištima? Sve se vratilo u normalu sada kada se veliki čarobnjak probudio. Narode, hoćete li čaja?
Jupi! Ups, nisam se setio da je u čaju napitak koji mi je dao Misifu za spavanje. Lepi snovi. Ne zaboravite da podelite.